Video sam kuče što od Niša beži, petla što mjauče i patku što reži. Zatim videh vepra kako na ovcu skače i mačku što laje na sopstveno mač. Video sam kravu kako jagnji prase i čnede travu već trebio ras. Zatim videh morku kako kopca nosi i kokošku jednu orla za brat prosi. Vremena su sada taka pa i pesma napak. Hvala vam! Mladi Mačvanin Veljko Lovčević priredio je sinoć neobičnu promociju na kojoj je predstavio svoju prvu zbirku pesama Volim, vidim, osjećam. U korice prvenca mladi autor je sabrao rime o osjećanjima, ljubavi, početku i kraju, rodoljublju sa namerom da njegove ozbiljne i šmekerske pesme čitaoca uvesele, opomenu, posavetuju, u njima probude optimizam, ali i borbenost. Kao vojnik ispred bajoneta, stavih srce pred streljački vod. Da poginem slavno, ne treba mi čert. Dovoljen je taj čudni ženski rod. Nju još štete izgubiti onako, bez rata. Možda je bilo tu borbe, ali to je tema davno. Onaj ko je uginuo, taj tu priču shvata. Jer ljubav je ljubav i porazom je slavna. Ko život režira, koji nam đavoli i uloge dele, sve će to postati dobra priča jednog dana. A na kraju, rođac, nisam iz pepele, da izgubim tek tako bez borbe i medalja. Promocija zbirke talentovanog pesnika i nekadašnjeg člana omladinske scene pozorišta Janko Veselinović okupila je kao učesnike darovite mlade ljude iz Mačve, Stefana Berića, Mladena Dukića i Lazara Zorbića, koji su govorili pesme, a kako bi se svaki stih iz zbirke na najlepši mogući način približio posetiocima u gledalištu, pomogla je muzika i svojim umećima na gitari znatno doprineli sjajni Kristijan Maksimović i Mihajlo Aleksić. Da vidiš kako zvezda pada, Bože osjeća i meni će trebati, jasno će biti posle učini i sada, da nema ko tužne pesme pevati, te noći kada će kiša tvoje suze brisaće, kapi na mokrom lišu tvoje ime pisaće, te noći kada će kapi na mokrom lišu tvoje ime pisaće. Satan srce. Poslednji put kad smo se sreli rekla si proći će, uvek proći. Pusti vreme da rane zaceli, možda neki bolji dan ti dođe. Naša mesta nisam posećivao, plašeći se sećanja koje naviru. Vreme je izbrisalo uspomene, više se čak ni ne naziru. Kad ne pijem, tad se krijem, jer bojim se za danas, bojim se za sutra. Bojim se žabe, bojim se zmije, bojim se noći, bojim se jutra. Mraka se bojim, jer ne znam šta se krije. Bojim se vozova, bojim se pruge, bojim se zemlje i svega što se vrti. Bojim se preklade, bojim se kuge. Pomenuli ste da pišete već nekoliko godina, odnosno da nekoliko godina sabirate ove pesme u ovu zbirku. Da li je bilo teško napraviti izbor i može li se žanrovski ona nekako svrstati? Pa, zapravo izbor nije bilo toliko teško napraviti. Ja sam znao u startu šta želim i šta ne želim. Međutim, neke pesme su izostale u ovoj zbirci, koji sam se jednostavno kasno setio, ali siguran sam da ću naći neki svoj put već u nekim budućim zbirkama i da će doći do ljudi. To je meni najbitnije. Lep odziv večeras u Bogatiću. Da li ste očekivali ovakvu posetu? Pa iskreno nisam očekivao ovoliku posetu iz razloga što
eto, bio sam učesnik mnogih promocija i nije bilo to toliko ljudi, nije toliko, meni je srce prepuno zbog ovoga. Stvarno, taj neki aplauz koji je trajao i sve ostalo, jednostavno, pokazalo mi je da je ovo što sam radio ispravno, da sam radio to dobro i to je to. To je najvažnije, mislim, bar meni. Ovo što ste radili, pomenuli ste na promociji da je podržano od strane nekih ljudi. Kojih ljudi? Pa tu je, najprej sam tu mislim na porodicu. Jednostavno, porodica je uvijek bila taj neki okidač koji je meni mnogo bitan i koji me pratio kroz ceo život. Znači, tako god sam pokušao, nisu uvijek bili moja desna ruka, tako i za pisanje. Jednostavno, da nije njih, ne bi bilo ničeg od, ništa od ovoga. Ja se trudim, eto, da nekako ljude usmerim u neki pravac, da im da pokažem neki drugi put, za razliku od zadruga i ovih ostalih programa koje nam se serviraju svakodnevno, da pokušamo bar malo da uđemo u neku vrstu normalnosti i da, eto, napunimo pozorište, ili ne mora bude puno, nek bude 50 ljudi, ili 50 odabranih ljudi. Ja ću biti presrećan da je tih 50 ljudi bilo u pozorištu, slušalo pesme, slušalo, gledalo predstavu ili bilo što drugo, a sklonjena im je pažnja sa realitija i ostalih programa koji zaglupljuju. Zašto volim Vidim osjećaj? Pa to je zapravo sve ono što se nalazi u zbirci. Kada me pitala šta se nalazi u zbirci, sve što volim Vidim i osjećaj. I to je bio nekako jedini naziv koji bi mogao da stavim na ovu zbirku. Prosto, ona je, kao što vidite, crno-bela. To je neki motiv da bez crne bela ne bi vredela, jednostavno, da nije tuge, mi ne bi znali šta je sreća i to se provlači kroz celu zbirku. Volim, vidim, osjećam. Ovo vama jeste prvenac, ali već su se neke nagrade za vaše pesme pobrale. Da, dobro, sad to nisu još nagrade, ali taj neki festival u Puli koji će se održavati, trebalo bi ove godine nositi ime Đorđa Balaševića. On se inače održava svake godine, ali ove godine će baš nositi ime Đorđa Balaševića, zato što je preminuo. Sa o tome ne mogu puno da vam kažem, znam da će se moja pesma naći na tom festivalu i da će govoriti studenti književnosti. To je ona informacija koju ja imam sad, ništa više od toga ne znam da vam kažem. Kad budem znao, tu sam, reći ću. Zanimljiv program večeras, nekako ste poeziju uklopili s muzikom. Pa, to je ono što sam zapravo ja. Ja sam svirao gitaru već dugi niz godina, sviram gitaru, tačnije. Pokušao sam da uklopim te dve stvari, jer sam mislio da jako dobro idu zajedno, da prosto nisam želeo da budemo dosadni, želeo sam da u svakom momentu nešto dobro zazvuči, ako nešto zaškripi, nešto će dobro zazvuči. Imamo tu gitaru, imamo sjajnog Mihajla koji je stvarno odradio jako dobar posao, zahvaljujući Goranu Ljubaniću koji je također pomogao dosta u tome. Goran Ljubanić ne da je pomogao Mihajlu, to je pomogao i meni prilikom objavljivanja ove zbirke, jer jednostavno on je taj koji me je gurao konstantno da treba to da ukoričim, da moram da izađem u javnost sa tim, da se predstavim u tom svetlu, jer uzalud pisanje samo na papire i guranje papira u fioke. Tako da, eto, ja bih zahvalio još jednom svima koji su učestvovali na ovoj promociji. Bilo mi je onako puno srce celo večer.